Od kada se susrećemo sa poezijom? Od najranijeg detinjstva, od trenutka kada majke svojim bebama krenu da pevaju spavanke, a one na to odgovore bistrim pogledom ili smeškom. Od tada nadalje pesmama decu uče skoro svi. Zato i ne čudi što su mališani dečijeg vrtića Radost znali mnoge od onih pesama koje su im danas čitale bibliotekarke iz Čajetinske biblioteke. U želji da obeležimo dan, Međunarodni dan poezije, biblioteka Ljubiša Rođenić je organizovala sa preškolskom ustanovom Radost susret sa decom na kom smo, da kažem, upriličili čitanje poezije, dečije poezije i upoznavanje dece sa nekim najznačajnijim dečijim pesnicima. Mogu da kažem da deca od dosta od tih pesama su poprilično bila upoznata. Znači, dosta vidi se da znaju, da im čitaju im bake, deke, mame, tate. Tako da drago nam je da su prepoznali neke pesme od Čikajove, Zmaja, Ršuma i najznačajnijih pesnika za decu. Deca su se podsjetila mnogih pesama od Jovana Jovanovića Zmaja i Ljubivoja Ršumovića, a i sama su recitovala pesmice naučene u vrtiću, uzvraćajući tako sopstvenim darom na dar ovog poetskog dana. Skloni se oblače da pokažem lice, traže me visi babe i ljubičice. Zovu me hitno rode i la, te mlada trava što bujno raste. Lice našoj napravili sniška. Mesto lonca na glavi, šubara mu teška. Poručuje kiši mrak, pada je kiša svaki dan. Tako jutra pere grubi, tako rade pravi grubi. Trljam, trljam, sve se puši, pere noz, zube i uši. Zima, zima, pa neka je, ne boji. Šta bi bilo da poezije nema? Da nema onih koji je smišljaju i zapisuju. Svet bi svakako bio siromašnije mesto, mesto sa manje duše, smeha i mašte koja pokreće sve.